Pozdrav ljudi, Rangers Crvena zvezda 3-0. Rangers je došao do zaslužene pobjede, međutim 3-0 baš i nije realan rezultat. Mislim da je zvezda zaslužila makar jedan gol, ako ne i dva. Ali dobro, bože moj, to je to. Kratak intro pa se vraćamo. Pozdrav ljudi, moje je Marko, dobro poznati kao Football Star, pričamo o domaćem futbolu. Ukoliko ste novi, a ja vam nisam previše iritantan, kliknite subscribe kako biste pratili naš futbol. Ajmo da krenemo da pričamo o ovoj utakmici. 3-0, deluje ubedljivo. Svakako da Rangersi pored ova tri gola mogao da postigne još 2-3. Vadili su, Dragović izvadi loptu sa gol linije. Borjan imao neke dobre odbrane, ali sa druge strane Zvezda je imala tri poništena gola, promašen penal, prečku i bar još jednu do dve veoma dobre prilike, gotovo 100%. Ajde krenemo samo za početak. Poništen gol Kataja, VAR, Srnić start na ivici, nesmotreno, Mlako, VAR, penal. VAR, poništen gol u 13. minutu, 15. minut 2-0. U prvih 15 minuta gotovo da nismo vidjeli ništa od Rangersa, Zvezda je napala, ali na kraju 2-0 za domaćina. Bukvalno tu je krenula utakmica, kao da je počela utakmica sa dva gola minusa za Crvenu zvezdu, jako možemo da kažemo da je VAR manje više odradio ono što je trebao da odradi. Malo mi je kod ovog penala koji vidjeli smo da su u live-u rekli da je bio penal, ali nekako lopta je ostala iza igrača. Da li to može da utiče? Ok, kontakta je bilo, tu nema priče. Srnić je sapleo njihovog igrača, međutim, lopta je ostala nazad. Ne znam koliko to može da utiče na penal, ali ajde, ako kažu stručnjaci, to je onda to. Nećemo se mešati, ali utisak je da je nekako sve u tih 15 minuta odlučeno. Videlo se da Zvezda, ok, trudi se da pokušava nešto više, međutim, ništa od toga. Na kraju, Kata je promašio i taj penal, samo da pogledamo u kom minutu, tačno se još i to desilo, 24. minut, Kata i promašio penal, ajde čisto da možete i vi da pogledate da je to tačno, znači 24. minut i nekako onda je bilo sve teže. Ajde da krenemo malo da pričamo o postavama, u stvari ajde da kažemo šta je taj Rangers, kakva je to ekipa. Neverovatno snažna, borbena i energična ekipa. Doktorski pressing su odradili, pogotovo na svojoj polovini. Igrali su bukvalno u noge protivniku, na granici faulova. I na kraju kada pogledate jedna tako gruba, nije na kraju gruba ekipa, kad pogledamo broj faulova koji su napravili, vidimo 15-21 na kraju faulovi. Na kraju to i nije gruba ekipa, samo jednostavno jako energična i oterali su bukvalno igrače Crvene zvezde daleko od gola. Ivanić i Kataj su malo imali prilike da kombinuju. Kataj je bio daleko od protivničkog gola i kada bi Zvezda krenula u neku akciju, morala bi da ide na izrazito brze pasove iz prve kako bi pobegla od tih duela, što je bilo jako teško. Kasnije se to i razvilo u dosta pogrešnih pasova, da ne pričamo dalje, ali ajmo da se vratimo malo na strukturu videa, da prođemo prvo postave. Ajde kažemo, ja ne volim da pričam mnogo o protivniku, ali Morelos zaista fantastičan, 7,8 pored postignutog tog drugog gola, ako se ne varam, koji je bio baš lepo je provukao loptu kroz ceo 16-terac. Neverovatno se dobro borio, nisko težište, snažan igrač, jako ga je bilo teško čuvati. Borja na golu 6,4, ok, primio 3 gola, to je ta ocena, mislim da ne možemo nešto njemu puno da prepišemo. Dragović, Eraković, Pićini i Rodić. Što se tiče zadnje linije, sasvim dobro odigrano, meni se Eraković zaista dopada, vidi se da tu fali malo iskustva, ima tu prostora za napredak, ali ok, dobro je što igra s Dragovićem, mislim da će momak dobro napredovati, izvinjavam se. Rodić, standardno dobro, imao je dosta prostora, prodirao je, centrirao je, međutim nije mogla lopta da dođe do napadača Crvene zvezde, koliko je ta odbrana protivnika bila dobra. Posle ćemo se osvrnuti još na neke detalje. Što se tiče Pićinija, on s jedne strane deluje dosta stabilno, u odbrani je dobar, koncentrisan, iskusan, dobro se postavlja, ali ga u napadu nema. Videli smo kad je Gajić ušao, odmah je dve akcije napravio, odmah je dva puta probio. Pićini to nije gotovo za ceo meč uradio, nekako on igra do 40 metara od protivničkog gola, kada uđe u tu poslednju četvrtinu terena, nekako je gotovo neupotrebljiv. Jednostavno deluje pomalo spor, visok je, stamen je, jeli, tako da jednostavno on će biti bolji u napadu, ali je pitanje, jer kada ga je Stanković doveo, rekao je, malo napadamo po desnom boku, treba nam desni bek koji
to može da pokrije. Po meni Pićini ne može to da pokrije. Da, on jeste dobar, bolji od Gobeljića, bolji od Gajića, dobar odbrani, ali napadački po meni dosta slab. Što se tiče veznog reda, Sanogo, Srnić i Kanga, vidimo koje su ocene dobili. Srnić zbog tog penala, pogotovo spušten na 6-1. Korektna partija, imao je on nekih svojih propusta, ali dobro, znamo da to i prvo Srniću nije nominalna pozicija, ali neću se zadržati na njemu. Sanogo se trudio koliko je mogao, Kanga 6.9, malo je falilo da ona prečka, to jest isprečila se prečka do gola, zaista ono mogao biti prelep, gol su nekih 40 metara, ja mislim da je odapeo zaista sjajno. Kažem, sad ne možemo da kažemo zamerka njemu, ali on je sa loptom bio konstantno na zvezdinoj polovini, kako bi prešao na protivničku polovinu, gotovo bi bio zaustavljen, dvojica bi ga zaustavila, jednostavno to je to su nekako njegovi saigrači, odnosno Deki Stanković je morao da pripremi neke akcije kako bi njemu otvorio neki prostor, što nimalo nije lako kad igraš protiv ovakve ekipe. Ovde ne pričam da je bilo ko kriv, ovde samo jednostavno kažem gde je bio problem. Kanga je morao prići na 40 metara od protivničkog gola i imati bar malo prostora, on to nije imao i tu otud možda i ta neka slabija ocena. On je ovako dobro okretao strane, dobro je prenosio loptu, ali jednostavno u napadu nije mogao ništa raditi. Ivanić, Katej, Ohi, Ivanić, ok, trudio se, opet, slična priča kao i za Kangu, previše igrača oko njega, zaista, Lundstram, Ryan Jack, pa i kompletna odbrana sa sve i Glennom Kamarom su zaista fantastično pokrivali svoj deo terena, nisu mogli igrači Zvezde ništa konkretno da organizuju. Katej 6-0, ovde sam i zapisao 62. minut, trebao bi Kataj izaći indisponiranje, jednostavno ne treba mu ni zameriti. Ok, ja razumem, Stanković ostavlja šel magika, on može jednim potezom da ti reši, to je meni potpuno jasno, ali videlo se da posle dva poništena gola protiv promašenog penala, jednostavno se ispraznio potpuno energetski, nije bilo više u njemu koncentracije, kasnije krenuo i da greši u pasovima, jednostavno to je bilo to, previše bio isfrustriran, mogu tako da kažem, tako da mislim da je trebao ranije izaći i možda postaviti pitanje Stankoviću šta se dešava sa Italijanom Falkom, da li uopšte on ima budućnosti u Crvenoj zvezdi, ako ti u ovakvoj utakmici on ne treba i ne daš mu ni 10 minuta, mislim da je onda jasno da ti takav igrač ne treba i da treba da ga se otarasiš. Ok, dobio je Motika priliku, super, daješ priliku mladom igraču u kojeg si uložio milion, ali uložio si u Falka, a kao da nisi mu dao pravu priliku. Što se tiče Ohija, on je dobio nešto slabiju ocenu, neću uopšte da pričam, jednostavno imao je jednu onu dobru šansu, dobio je dobru loptu od Rodića, međutim bio je kratak, nije mogao da postigne pogodak, tako da to je nešto jedino što možemo njemu da uzmemo za zlo, ovako nije bilo lopti za njega. Videli smo čim su ušli Ben i Pavkov, odmah je bilo bolje, odmah se videlo da nešto može da se uradi. Međutim, posle tog trećeg gola, ajde da se osvrnemo na treći gol, da, umalo da zaboravim, Zvezda je u drugo poluvreme ušla dosta motivisano, krenula je dobro, videlo se da se drugačije postavila kompletna ekipa, napadački, priprema za napad, Ivanić se malo izvukao, očito je bila ideja da on pokuša da pomogne Kangi da nešto više uradi u napadu, izgubio je loptu, protivnik je krenuo u kontru, ok, nije ništa uradio iz kontre, korner, nakon možda minut od izgubljene te lopte, i onda taj centar šut, nejasno mi je kako Crvena zvezda ono nije odbranila, jednostavno, čovek je stojao, lopta išla na njega, on je skočio i pored trojice posle pogodio gol. Onu loptu koju, ja mislim, Dragović izbacio sa gol linije, taj igrač koji je udario glavom je imao blok, prošao je iza bloka, ostao sam i šutirao glavom. Kod gola primljenog Crvene zvezde, igrač je bukvalno skočio iznad trojice i postigao gol. To ne sme da se desi, to mora da se brani, jednostavno dosta loše, kao na Poljani, jednostavno nekako mi je nejasno da niko nije uspio to da odbrani. Ja sam u live-u na Instagramu pričao da Zvezda će imati problema u skoku i to je bilo jasno kao dan, to ne treba niko da bude stručan kada su ostarske ekipe, u stvari neću kaže ostarske, kada su škotske ekipe u pitanju, oni su uvek imali dobar skok, pogledajte samo visinu svih njihovih igrača, svi su, a koji su i niži, skočni su. Tako da jednostavno Zvezda ovo morala bolje da brani, kasnije je bilo još dosta problema, posle tog trećeg gola pala, eto onda su malo nešto pokušali da urade Ben i Pavko, međutim 71. evo sa gol linije izbacuje Dragović, 72. minut prečka i nekako manje više to je bilo to. Bilo još nekih prilika, ali šta reći, ponovit ću opet, Zvezda je ovde zaslužila, makar recimo 3-1 bi možda bio zanimljiv rezultat, ok rezultat, ali
šta da se radi. Dotakao bi se još jednog vrlo zanimljivog podatka, na kraju 0-6 u ofsajdima. 6 puta su igrači Crvene zvezde bili u ofsajdu. Ok, jasno je da je bilo, da je bila ideja da probaš da pobegneš. Međutim, nisu Škoti igrali tako visoko. Nekako je utisak da su morali manje biti u ofsajdu. Ostalom, sva tri gola su poništena zbog ofsajda. Moralo je to nekako bolje da se iskendlo je. Ali opet kada pogledamo te ofsajde, to nisu bili ofsajdi od metar dva, to su bili ofsajdi od 10-20 santima, tako da na kraju nesreća je oduzela, da kažemo, Crvenoj zvezdi bar jedan gol. Kažem, mogli su i domaćini da daju još koji gol više, tako da na kraju, da sumiramo, 3-0, težak posao za Crvenu zvezdu u revanš meču. Neću baš da kažem da je sve gotovo, jer Zvezda je pokazala da ima kvalitet, pokazala je da donekle može da se nosi sa njima, međutim, mnogo snažna ekipa, mnogo zeznuta ekipa i kada dođu u Beograd i povuku se, a to će sigurno uraditi, bit će im zaista teško dati 3 gola. Ali dobro, ostaje da vidimo, pišite šta mislite, kako ste vi ovo doživjeli. Meni je ovo baš bilo dosta strašno, zato što vidiš da si tu negde, da imaš nešto, da imaš igru, da si mogao da postigneš pogodak, a na kraju si izgubio 3-0, što je zaista neverovatno. Ljudi, šta da vam kažem, hvala puno na gledanju, pozdrav!